Sven Šeler, sigurno da je prerano da sada pravimo neke duboke analize, ali čisto me interesuje šta ste hteli da vidite danas? Pa pre svega ovo je mikrociklus od 3 dana. Da. Oni su imali u prethodna 2 dana 3 jako teška treninga. Imali su i prepodne i popodne. Tako i prepodne i snagu i deonice, trčanje. I ovo što je predviđeno po 45 minuta je ta udarna nedelja. Imamo u sredu utakmicu, pa u subotu. Kad preživa ovu nedelju, onda smo praktično završili pripreme. Iz tog razloga ne mogu da budem nezadovoljan trčanjem. Naravno da pratimo i želimo da što više stvari koje treniramo vidimo na utakmici, ali u obe ekipe podeljene sam video određene stvari koje su me interesovali. Nekoliko igrača imamo na probi, tražimo, nismo završili prelazni rok, očekujemo Šarića i Nikčevića da nam ih ponovo pusti. A i Nikčević se vraća. Tako je, očekujemo i njega iz Čukaričkog i tražit ćemo još rešenja na mestu štopera. Naravno, Strahinja Petrović kad se oporavi, Apostolović, gledamo detalje u ovoj utakmici. Praktično je Sinđelić je bio bez udarca na gol, ali očekivao sam još malo tečniju igru, ali u ovom momentu, u ovom delu priprema nije toliko ni realno. Video sam veliku želju i to me zadovoljava. Veliki je teren, mekan je, težak je, on traži posebne izazove, tako da, a oni su još u radnoj atmosferi, pa, i to treba imati na umu, sigurno. Znate, prvo što izgubite kad uđete u mor je preciznost. Je. Videli ste da je Vukan Đorđević odličan tehničar, međutim, on sad nam kaže, evo, već posle 5 minuta je bilo mu jako teško, jer dete je imalo 6 meseci yes. pauzu zbog povrede, ima tu još igrača koji su došli iz nižeg ranga, kojima treba vremena da se adaptiraju. I neću da budem suviše kritičan, gledam otvorenih očiju šta se dešava i ono što je sigurno pozitivno je pristup utakmici, eto ta pobeda na kraju, ako je, ćemo je ubeležiti prva u ovoj sezoni. Ali rade dobro, video sam, rade dobro i ovde su radili dobro, borili se, tako yes. da taj plus imaju. Jes, eto, mi ni dok ne dođu utakmice ne možemo ni da znamo ni od novih igrača šta možemo da očekujemo, isto tako dajemo im malo priliku da se adaptiraju. Mogu da kažem da sam generalno zadovoljan današnjom utakmicom. Strpljenje. Strpljenje, tako je. Hvala i samo napred. Hvala.